Gospodin Milanković, evo ga, 20 časova i 15 minuta. Sve je završeno, samo još da stignu materijali i da vi dobijete informacije o izlaznosti. Kada očekujete da ćemo znati otprilike prve neke naznake imati? Pa ne mogu precizno da vam kažem. Dobro, vaše ali, iskustvo. Ali negde oko 24.00 bi trebalo da imamo bar za više od 50% da obradimo. Mnogo materijala ima, mnogo. Pa 86 biračkih mesta, dok ljudi dođu sa svih biračkih mesta, to treba vreme. Dobro, lokal će brže da se završi, šta ćete? Pa lokal to što je Pirot, ali mi imamo recimo Osmakova, imamo Visočku Ržanu, imamo... Dobro, hoću pitam, hoće li prvo lokal biti, pa... Zavisno ko kad... Da znamo dokle da radimo. Ko kad, pa mi za nas... Suva hrana. Za nas je do ujutru, ako treba. Dobro, do ujutru. Poslednji rezultat. Poslednji rezultat je 49,5% izlaznost je to 19 sati. Sad u 20 sati verovatno birački odbori se spremaju da sublimiraju rezultate i ne mogu da nam... Da nam... Vaša iskustvena procena je rekla da će biti preko 50%, uspeli ste. Biće, znači... No vam hvala. Hvala i vam. Želim vam da još jedne izbore odradite. Hvala. Pete po redu. Hvala.